kažem. Mi smo sad u Blatogradu. Mi smo džinovi danas u Blatogradu i moramo da izgradimo sve kolibe, tako da bi ljudi bili srećni, pošto su već zatrulele sa puno blata. I morat ćemo da zgradimo te kolibe i posle da izgradimo nove. Ali najbolje zato što moramo da gradimo blato, zato što smo mi kopači i džinovi. Tako je. Džinovi kopači. I tako mi gradimo to blato. Da bi moglo da se lepo utapa i da posle se javljaju nove kolibe. Nemoj da prljaš to beton sad. Srećom, samo nas dvojica smo džinovi i zato samo mi možemo da gazimo kolibe. Ne kolibe, nego obelišće. I kolibe, ovo su kolibe od nekih seljana koji žive u Blatogradu. Ali seljani su isto od blata. Boko, kolike su ti velike papuče. Digi noge da vidim kako je. I zato mi obožavamo ovo blato. Ne su kod nane. Da, slike ga ovdje. I zato mi obožavamo. Vidimo cipele dole. Da vidite i moje cipele. Vidite moje cipele. Zato mi imamo takve cipele da možemo da lepo... Kao strumfovi. Ne. Dosta više, nema više. Ne, čekaj da kažem. Zato mi imamo ovakve cipele da bismo mogli da lepo utapamo blato kod seljana.